Stočari iz Knića, Kruševca, Kraljeva, Blaca, Čačka, Vrnjačke banje našli su se u selu Guberevac, opština Knić, odlučni da stanu na put samovolji mlekara koje su snizile cijene mleka u ovim mestima, tako da je nekima obračun stigao na svega 40 dinara po litri. Stočari su zbog toga ogorčeni i smatraju da će njihov i onako loš položaj biti još teži. Dušane, koliko krava imate? 20 krava. Imam nešto junica, 7-8 junica. Dobro. Danas ste došli ovde zbog čega? Šta vas muči, šta vas tišti, šta biste hteli vi? Pa mnogo toga nas muči, ali trenutno je ovo što je glavno, to je otkupna cena mleka, što su mlekare počele da skidaju cenu. Šta kaže mlekare, zbog čega to radi, šta je? Pa kažu da imaju neke zalihe sira, tako su oni rekli, da malo premoste kao do proleća, to je njihova neka priča, sad koliko je to tačno mi ne znamo. Podignula neka cena, to je možda sad na nekoj ivici rentabilnosti. Znači, nema tu neke zarade i to samo koliko da održimo svoju proizvodnju. Mlekare su već smanjile 5 dinara i neki momci evo već javljaju dok su ovde bili, vlasnici mlekare su im javili upravo da je cena još otišla 5 dinara dole. U diskusiji se moglo čuti i veliko nezadovoljstvo oko uvođenja e-agrara, budući da se stočarima još uvek duguju subvencije za prošlu godinu. Ipak gorući problem koji okupi ove stočare jeste padajuća cena mleka. Pa dobro, to je uvek bilo da država ne stimuliše proizvođača, nego stimuliše prerađivače. Ovde bi trebalo da se sastane, na primer, da budu proizvođači, prerađivači i trgovinske kuće. Pa da se vidi ko tu zarađuje. Znači u tom lancu treba svi da zarade, znači i proizvođač, i prerađivači, i trgovci. Znači da onaj krajnji kupac može da kupi to. A kod nas to nema, znači ko koga prekolje, ali ovde su žrtve proizvođača. A šta ćete vi do proleća s mlekom? Pa mi ćemo, ne znam, mi će da predajemo njima po ceni koju nam oni odrede izgleda. Ako se ne pobunimo nešto, ako ne dođe do nekog udruživanja i... Znači cilj je otprilike negde da napravite neko krovno udruženje? Pa već u planu neko udruženje, već je tako da vidjet ćemo da stignemo malo i do ministarstva, da se čuje malo i ovaj naš kraj ovde Šumadijski. Pa znači jedna situacija koja neće moći dugo da se održi. To znači bukvalno da će ovako tako nastavi trend pada, oni čak neće ni stati na tih 10 dinara, kaže njihov plan je do 20 dinara da padne ta osnovna cena mleka, sa tom cenom mi preživeti nećemo. Znači, neko vreme ćemo se boriti, ali to je samo par nedelja i posle toga je katastrofa. Koja bi bila rentabilna cena, da kažem? Pa rentabilna cena bi bila neka ova trenutna što je bila cena, znači to je neka cena koja je bila od 60 do 80 dinara, zavisno od litraže koliko predaje. A sad već padamo na neki 50-40 dinara, to će biti katastrofa. Na sastanku je pokrenuta inicijativa da proizvođači mleka tog kraja osnuju udruženje na čelu sa doktorom veterine Milijom Palamarevićem, koji ima farmu od 140 grla, jer oko zajedničkih ideja koje bi trebalo da pokrenu oporavak srpskog mlekarstva sve više se okupljaju novi ljudi iz struke. A ovde je predalo se oformiti ovo krovno udruženje, da se sva manja udruženja ujedine, da se napravi kao jedna unija ili jedno veće udruženje. Sad, da li ćemo uspjeti u tome, vidjet ćemo. Nas su kompletno sve istrebili iz naših sela, znači sela su nam ostala pusta, škola će uskoro da nam se zatvori. Mi koji smo ostali se bavimo poljoprivredom i da gajimo krave, nebitno, ili druge životinje, mi smo praktično ugroženi, jer nama su toliko skinuli cene kako žive stoke, tako i naših proizvoda da mi ne možemo da opstanemo. Sad su nam pojeftinili mleko 5 dinara, mlekara nas je juče zvala za pojeftinjenje od još 5 dinara, znači u najskorijem nekom roku već imamo pojeftinjenje od 10 dinara. Najava za mart još 5 dinara i mi onda svi već ulazimo u minus. Stoka jede svaki dan, tačno se zna koliki su troškovi ishrane, a koliki su troškovi onoga što dobijemo predajom mleka. I mi onda tačno znamo da li poslujemo u minusu ili u plusu i mi ne možemo da opstanemo. Kakav je nama, Vinija, pošto si ti veterinar, na terenu si doktor, čovek koji ima nauku u malom prstu, kakav nam je zaista stočni fond, kakav je kvalitet, stalno se nešto potencira da naše mleko više nije to kvaliteta, da nemamo dobre krave, to tačno ili je? Mi imamo sasvim dobru genetiku i sasvim dobre krave, sve to zavisi od kvalitetne ishrane, a to što oni propagiraju, oni što probaju da unište naše stočarstvo, to je državna stvar u koju se mi ne mešamo, neka oni nama daju ono što je naše, mi ćemo lako dignuti stočarstvo i poljoprivredu na ono što treba da bude i to je to, ništa drugo. Može tele simentalca da pase kao i ono drugo? Tele simentalca i naš mlečni simentalac, kada je posle rata rađen napredak naše zemlje, ljudi su imali i tad viziju i dovaljali domaće simentalsko goveče, i to ne slučajno, nego zato što je to goveče otporno za sve terene u našoj zemlji, a daje sasvim dobru proizvodnju i na lošem i na dobrom terenu, i mi to treba da se trudimo da održimo i da
dovedemo do nekog vrhunca proizvodnje, jer mlečne linije simentalca daju isto toliko mlijeka koliko daju Holštajn krave, samo ukoliko ih dobro gajimo. A u pogledu mesa i svega ostalog, to je goveče, znamo već svi koji se bavimo time, da je to na ekstra nivou. Sastanak je protekao uglavnom u dobroj atmosferi, gde su govornici izneli trenutno stanje u stočarstvu, pre svega u mlečnom govedarstvu. Kako su skupu prisustvovali gosti iz Mačve i Kolubare, govorilo se o sastanku koji je nedavno organizovan u Ministarstvu poljoprivrede, kojim je prisustovala i ministarka Tanasković. Istina, na taj susret nije bilo zamerki, ali istini je doneo ni rešenje. Palamaraviću da organizuje ovde ljude, da udruži ljude, da izvršimo dodatni pritisak prema Ministarstvu poljoprivrede, prema državi, da to što nam je obećeno, da to se ispuni. Znači, da se domaće proizvodnja mleka, mesa i svega, a u ovom momentu nas, što se tiče nas mleka, apsolutno da budemo zaštićeni. Znači, u obzir dolaze kvote, to je od strane ministarke obećeno, te kvote moraju da budu dobro procenjene i dobro izbalansirane, da ne bude i pored kvota koje su odobrene, da mi imamo višak mleka i da opet tržište da nam, da nam pada cena mleka. Ali zaista verujete da mi imamo viškove mleka kad se ne bi vozilo? Ne, mleka mi neće imati na 20 godina za domaće potrebe. To je informacija iz svih mleka i to znamo. Kada vidimo pre svega strukturu proizvođača mleka u Srbiji, da su to uglavnom stariji ljudi, ja recimo u Mačvanskom okrugu, samo je to, danas je bio taj proizvođač ovde, samo jedan od 12 godina mlad čovjek koji je ušao u proizvodnju mleka, da to nisu njegovi roditelji radili, samo jedan. Zamislite koliki je Mačvanski okrug, pokriva par opština tamo, i tako da iz tog pogleda mladi ljudi ne ulaze u proizvodnju, stari polako i na izmaku snage to napušta i u situaciji kada je dobra cena mleka. Tako da smo, što se tiče, čini mi se da smo dotakli dno, ušli smo u mulj, čini mi se, nadam se da se ne varam, prvi put sam, bez obzira što ministarka nije iz ovoga, ja sam bio skeptičan, nije iz ovog posla, imaš, čini mi se, prvi put da na ozbiljni način pristupili u ministarstvu, imamo jedan ozbiljan razgovor koji uliva neku nadu, ali to opet kažem, ne smije više nikoga zagarantiti, mnogo smo puta bili prevarili. Na kraju skupa data je podrška svim udruženjima proizvođača mleka u Srbiji i njihovim zahtevima koji su predati u Ministarstvu poljoprivrede, a oni se odnose na povećanje premije za mleko sa 10 na 15 dinara, da se dozvoli izvoz mleka i smanji uvoz za uveze samo nedostajuća količina, da se utvrdi minimalna cena mleka ispod koje otkupljivači ne mogu da ga plate i da se poveća regres po grlu sa sadašnjih 25.000 dinara za umatičena grla i da se zadrži stari pravilnik o prijavljivanju za taj podsticaj. Ipak nakon dva dana u Mrčajevcima je organizovan protest uz blokadu magistrale na nepunih sat vremena i prosipanje mleka uz najavu protesta u Beogradu.